Aj, kaci, pa nisi trebao nju nosit vamo, pa naš ti... Pa šta, nju ja nije nju, nego je on! To je Rajko! Rajko, ono, između nogova. Uglavnom, ljudi, nema veze, dobro nema, došli. Rajko, dođi. Evo nas ekipa ponovo u Minecraft duo preživljavanju. Uglavnom, ljudi, prije samog početka ostavite like, pripatite se na kanal i uključite to zvonce ako još niste, pošto znam da vas ima jako puno i hvala puno svima koji su uključili i naravno ne zaboravite napisati dole u komentar hashtag Ninis i hashtag MarkoKC da podijelimo ta srce kako treba. Uglavnom, KC, mislim da bi bilo red, ljudi moji, da krenemo mi nazad, pošto ovdje smo zaglavili malo onako previše, znate, pa bi sad trebali krenuti, ali odakle smo mi kada... Ja mislim da smo mi od tamo došli, od tamo smo mi trčali, tako da bi trebali vamo ili čak tamo. Ajmo, ne znam, ajmo, ja, ti ček, put, moram ja jest, ček, moram Rajko, jest. Rajko, dođi. Jo, i ti, nemoj tvoj Rajko. Nemoj zapušava, vidi ga, vidi ga. Vidi ga, znate kako ćemo nama sa problema praviti, jo, imaš ne stvari. Neće, ne brinio, dobar je, vidi ga što sluša, vidi dobre. Ga. Inače, tokom noći smo, ljudi moji, morali čak da siđemo dole, došli da izađemo iz ovog džavla. Vidi, ovdje do rupe neke. Jo, Čine, tu si. Ja si tebe izgubio. Ajde, pa nisi bo izgubio. Hoće Rajko plivat, Rajko, ma, aj hoće, plivaj. Hoće, pliva on. Hoće. Ljudi moji, morali smo da i pobijamo sve ove neke zombije i te neke stvari, pošto previše ih je bilo. Uglavnom, jo. Ajde kaci, joj, ala sad zabušavaju, znači, haos koliko zabušavaju. Evo, ja sam brz, čovječe, vidi me. Rajko yes, isto yes. Brz, vidi ga, trči. Ajde, Rajko, da ćeš rane, nemoj. Evo dole, još neka špilja. Jo, brate, ja sad kad god nešto ovdje vidim, meni to nekako fascinantno izgleda. Uglavnom, ima puno nekih pustinskih zečeva, kao što previše vidite. Ima. Ne znam da se oni mogu prikupit, da uzmemo, ne znam, mogu, neki kerotov, ono. Mogu. Da, ali mrkvu trebaš ja mislim imat. Pa mrkvu, pa logično, čime ćeš drugo zeca banija nego s mrkvom. Pa, mrkvu. šibicom. Jola, šećera, gledaj ono tam kako izgleda. Da. Joj, ajme me zec pripade. To se ja, ajme meni, ej. Čekaj, ja, vidi ga. Kad smo s hranom. Čuće, ej, nemoj si uopće prepoznat koliko su bijeli. Koga? Koga ba nemaš to? Zece. Joj. Zekane. Ma može, zeko, zekane, uši su ti mekane. Čekaj, bala. Oh my god, Tine! Brate, ja me smrdaš! Oh my god, šta je ovo selo neko? Brate, hoćemo ići tamo? Joj, idemo! Idemo! Ajde, Rajko! Ajde, Rajko! Motaj! Našli smo, ljudi moji, prvo selo! Jao, nemoj me smrdaš! Gledaj, građevina! Ovo je grad, buraj! Pazi samo da te neko ne bi napao. Evo odavde! Rajko, evo, evo mačka, evo mačka, evo mačka, kako da? Joj! Evo neki... Brate, evo ona što Iron, ona je što te udara. Ma, šta se mova? Joj, ne znam kako će ovaj dat. Buras, sam pozna te ovaj na udari, sam pozna te... E, kako stisneš? Zvona. Gledaj, aj, čekaj. Nemoj ga da bijat ovako. Dobro, a kako da pitam ovoga, kako da pitam villagera da mi da nešto? Znaš šta oni rade? Ne, znaš šta je bilo? Desni klik na njih sam klikneš. Pa ne znam, aha, desni klik. Evo, ne ječe ništa. A slušaj, znaš šta se dešava sad? A evo, ja zvonim, oni će svi pobjeć kući sad, gledaj ga go. Svi će unutra pobjeć. A, da, misle da ih napada neko, da je raid. Neko ih napada, uzbuna. Joj, brate, ne ima nešto još u ovdje. Rajko, kradi sve što možeš, sve ukradi. Idemo, pogledaj malo od njih. Jo, krevet imaju. Ala šećera, ljudi, idemo istražiti ovo naše prvo selo. Kako sam se, brate, iznenadio. Idemo, da vidimo što ima ovdje. Prošli smo našli onu piramidu, sad ovo. Pa ne vjerujem, čovječe. Ali pokladno buraz. Čekaj, da možemo išta pobacat što nam ne treba. Ajde, stikovina, ne trebaju. Aj, ostavit ćemo i mushroom. Šta, imam golden jabuku, ma to mi reci. Ček, gdje je ovaj krevet? Buraj, ja pokupio sve krevete njim, neće oni spavati opće danas. Pa možemo i ovo pokupiti, inače, to je to. Znači, i ovo smo ključali, ovdje ćemo pokupiti. Ček, dadi, s čim najbrže ide? Nije sigurno sad. Ne znam ja s čim ide ovo ja, ali s kim, ali... Ala, meni malo lagucka. Da li dobre. Je ovo neki prolaz vamo? Brate, ja gladan, šta sam volko gladan, brate, mili? I ja isto, ali imam ti ja mesa, imam ja mesa. Imam bred. Aj, Rajko, vozi. Ja sjeo na njeg... Vozi me na pale preko ledina, tamo živi moja jedina. Aj, dajdemo, slušimo, molim. O, gdje si buraz? Burki, alo, jel daješ ti išta? Ha, šta ba na, ha. Daj, dođi ovo, dođi Rajko. Evo, ne, brate, ja se ponadao da sam nešto našao. Ima još jedna kuća.
Da, ima li šta za nas, ba, hoćemo i mi nešto, molim. Evo ovo ću uzeti, jaj, vidi vazi, mam. A jesi, tu si bio već, a? Tu sve sam pokralo, bio. Džubre. Ma ne, šta sam pokrao, nema ništa. Ne, ostavio sam ga slučajno. Ne, dobro da on stoji tu. Šta? Dođi vamo, džubre, jedno dođi. Idemo tamo kod Tineksa. Gde? Tine, ili imaš šta, jesi našao šta, dobro? Brate, a buraz, oni nema nikakve čestove, šta je ovo? Mislim da sam našao neku tajnu bazu. Au, vid, možeš gore otići. Ja, evo vidim, još jedan, da. Ne laži čest! Šta ima u njemu, šta ima u njemu? Glej sam našao sam Vita, našao sam dead by, bush, kao mrtvi bush. Dobro, ček dadin, di se to popio? Ala šećera, gle ovo koliko je. Ja i Rajko gore. Jo, ja zavijam, brate, gle ovo. Tine, znaš koliko tog ima tu? Jo, buras! Da sam ja rekao za Rajka! Šta si rekao? Ako ga ubiješ! Nisam ga ja ubio, majke mi! Ako on umre! Šta? Da ćeš ti umrijet! Ne, brate, nisam ja ništa uradio! Da sam ja rekao za Rajka! Al ozbiljno, brate, nisam ga takio! Pa zašto si mi ubio Rajka, napukao sam ga daša i nisam ga ubio! A nisam, naćemo drugog, jel može tako? Naćemo i prvo koje naćemo tebi idi! I zvaćemo ga opet Rajko. Molim, taj nemoj biti užan, ajde. Znači naćemo novog Rajka. Pa sam ti ga ubio? Pa nisam ga ja ubio, sam se popeo gore, on je umro, brate. Pa i moj je tamo. Kako je umro, bio je pun na hrani, pa i moj čoman. Pa moj čoman umro tamo, pa jesi vidio, pa šta ću ja? Umre kad ga ti ovako mačem. Nisam, pa nisam, kako ću to urati. Tušio se tamo vodi, ja da nije mogao da izađe. Ne, plaćeš mi za ovo što si napravio. Nisam ništa uradio. Platit ćeš mi za to. Ubio si mi Rajka. Nisam ubio. Znaš kako je bio dobar prijatelj. Ej, ajde, možda ima nešto čak i ispod. Misliš? Pa što da ne, možda ima neki tajni prolaz. Ima zemlje. Pa što ja znam. Dadimo, šta ovaj? Ti ne vidi malci. A, dobro. Šta ovaj daje? Za 19 emeralda, vrate, daje Enchanted Book Infinity, da smo nevedljivi. Zatvorio mi vrata, pretio sam, džubre jedno. Brate, našao sam još nešto. Što je ovo, Bolan? Kaj ovo? Idem ovo uzeti. Brate, našao sam neku brutalnu stvarčicu. Jako dobro. Jesi ti ovo otvarao, jesi? Nisam, ali buraz ima tamo dalje. A šta ima tamo dalje? Buraz! Šta je, šta je, šta je? 19 emeralda, jedna knjiga i daje Enchanted Book. Eto, šta si? Aaaa, nisam slušao. Vidi, imamo i karpe. Ovaj daje za Bitrolu. Evo, vidi ovo. Ala, šećera, daj. Buraz, ne smemo ih ubiti, nemoj samo ubijat. Dobro. Ma šta, ne ubijam nikoga, Bolan. Ovo ćem bacit. Kako im je fora ovo selo? Uzeli smo ljudi ove sve knjige neki imamo. Može ovako. A šta će mi ovi kreveta 50 materijet mi? Jesi ti ovdje nešto aktiv... Vidi ovdje negdje gump nešto. Ma ja uzmo nešto, ima gumbova kog ti... Bog oće. E brate, pa moramo ovdje tamani prespavati ljudi u ovom selu pa da ga još nastavimo istraživati. Da nađemo nekih još novih stvari. Brate! Gle šta sam našao? Kakve su ovo? Neka... Buras, ja neku, isto neku kocku nešto. Da. Šta je ono? Neka čudna kocka, brate. Ček da vidim šta je. Vidimo kako si ilazi. Joj, brate, ja sam sad zbunjen. Halo, pa ajde, ispadaj odatle. Šta si se zalego, pa nije ovo. Ček, šta mogu pobacat da mi ne treba? Bukovo imam 27, ajde se! Brate, imam 27 knjiga. Jao, pa ono mačku sam možda mogu... Ja ovdje mogu gore ići. Jao, brate, možda sa onom mačkom mogu pripitomit sa ovim kostima. Brate, a mi je prespava da nama ne bi neko došao, samo uđi u nečiju kuću i... Čekaj, evo, sad ću. Pa, ajde, ja ću evo u ovu, ima li ovdje, ima... Pa, ajdo! Hoće li to? Alo! Joj, ovaj je mrtav ljudi, ovaj ne diše. Buraj, ja, znači, ne znaš što... Legao sam u njegov krevet, brate, ja sam legao spavam, boli mene briga. Joj... Veš dan. Ala, šećera, kad si se naspavao ti mene? Ja si se naspavao, čovječe, nije mi dobro. Brate, da vidiš, jesu im neudobni krevet. E, bio sam ti ja tu već. Jesu, ja sam ih sve pokrao, ja sam ih sve uzao, ja krevete krao. Kaže, šta si radio u selu, uzao krevete. Čuti, maju mačke, dođi. Mac. Ima kod mene mačka. Mac, stani bona. Ma šta hoćeš ti, idiotu jedan onaj. Vidio. Mac. Da li će ona htjeti ovo? Dođi, mac.
Joj, ajde da imam prvu macu. Dođi, Bona, stani, pa gdje ćeš? Gdje ćeš u materi? Evo ti, stani, Bona! Zbogno sam, pa pokušao sa kosti ovo da je dam, znaš. Rekao možda će kosti. Pa neće ona kosti, budalo. Pa nek šta će? Pa neće kruva dat. Pa da je dame, vrate, ovog svog kruva, vidi ovo. Znači, kru prepečenac, znate kako dobar. Idemo pokupiti ove malo drva, brate, pošto su onako malo unikatna. Ja, vidi, Tine, ja znači sakupljam ovo tu. Jaj. Tako sve njim uzimam. E, to. Tine, šta će se desiti kad ubim ovog lika? Pa, napast ćete svi i ubit ćete odmah instant. En, još jedna maca, brate, selo puno maca. Šta ti, pa ajde, daješ, ajde, da smi da govorimo. Evo, ako. A ne to. Ti ne, ali imaš nešto za pojas? Ma šta ne daš? Imam rod flasheva, imam... Ta golden apple daje, jel daje hrane? Ne daje ti boost ovaj vam jedan. Znači mi smo brate sve ovo pretražili, ali ništa, bukvalno nismo nešto vele našli da valja. Šta je ovo, sam ja ovdje nešto pokrao? Ti ne, nema ništa baš posebno, iskreno, znači ja nisam baš nešto... I trebamo ovu šencu samo pokupit, naš... Ja evo sakupljam to i radim. Čime najbrže ovo ide, ne znam. Evo uzet ću ja sikirom, ja ako nisam baš ovdje, pametan. Ovdje, jel si bio ovdje? Ha, jesam, očito jesam. Ček, ima dole, ne ja poda. Mogli smo i mi bunar sebi, brate, da napravimo. Čuj, friend me lupio me šta. Šta ovaj daj, empty map, brate, šta će mi empty map, jesi ti normalno? Uras, ti si cijelu ovo selo opet liječio, to će dole. Nisim. Au, ja. A mene. A da, boj Rajko, opet. Avo, ti, ovo bi vam sigurno promašio, ovo vam sigurno ne ponio. Just buy the, oće li to kod tebe? Šta, ne daš ništa, i cicio jedna. Kad se, mi smo opeljušli, bukvalno. Ja jedino ću se kupit još ovo, Tine. Kak se to zove? One bale sjena, to sakupljam. To nam treba. Sakupi. Sam ti je sakupljam. To da krave hranimo kuću. Jaj, pa ima li šta ovdje još dodatno? Nema ništa. Ja sam dobro šećera. Četiri kocke ti uzme, četiri srce kad ti uzme. Možemo ga zajedno ubiti, ali mi treba hrane, ja mislim, čekaj. Stani sam. Sad ću ja doći pomoć. Ujo. Ala. Ja si evo healam, znači dolazim. Šta misliš, a ne mogu, da imamo lavu lakše. Hoćemo ga ubiti. Hajde. A evo dolazim. Joj, ima tri srca, ala šećerin. Hito sam ga 5 puta. Budi puta, možeš brzo trčat. Ma da. Znači ga ja. Koliko 5 puta si jakim, jel tak? Da. Ha, još je pojes. Jebem, ti mišljam. Čekaj, dolazi ti next. Au, ne smijem više. Stani, sad ću ga ja. Brate, ovo ne ide više na mene. Dobro, to je dobro, sam ga ti lupo. Pa je ona baca lik. Da, baca 3. Pupi sam dobio. Dobro, ajde, hvala Pupi. Brate, mi bi se mogli vratit, pošto bi nas mrak mogo lagano ufatit. Znači, mi ih skrenu iz puta, znači slučajno smo ovo pronašli, ja ne vjerujem. Pa, ukrenuo ja glavu i vidio, šta? Dobre, ja sam, znači, dobre stvari sam pokupio. Mogu ti reći da sam ja, znači, ja sam baš iskreno iznenađen, ljudi moji. Tako da, idemo u kući. 4 kreveta sam im uzao, to je bitno. Kad se je posto krenivac kreveta. Ljudi, ako treba ko da krevet kupi, ja imam. Znači, prodaj krevete. Sam da provjerim ja brzinski van dole ovu rupicu, pošto mi se čini jako primavljava. Možda vidimo neki diamond. Šta ne? Nije, ništa, vrati, idemo dok nas nije sunce, gdje sunce, podne je, mislim da je ljudi oko podne, tako da mislim da imamo vremena da dođemo kući taman na vrijeme, da nas mrak ne ufati, taman će to biti, evo sad, neće nas uhajati sam polak, evo zadnje mjesto sam pojao buras, dobro imam ja rod flasheva, prvo životinu na koji naletim, ja ću sad ubiti to, joj, brate, ja mislim da mi idemo u krivom smjeru, ja ne znam gdje smo mi sad, dobro idemo, ti ne, vidiš da su tamo gljive, ma kakve veze, kako je se majkli? Evo Vuk! Pa, brošli smo pored njih. Ko? Ne laži da si Vuka našao. Evo ga, za... postoje moj! A to je pas budala jedna. A Vuk? Samo... Kao Vuka, samotnjaka! A kako si ga... Jel imaš ko? Imam ja ko. Uzmi većeg neke. Ne njega! To je moj! A ja, gdje je moj onda? Daj, nađi moje. Pa uzmi evo tu ih ima. Gdje? Hajde, čitam ova. Ma gdje ih ima? Pa evo i oko loada. Aaa, vidi. Koji će biti moj? Čekaj, evo ga. Hajde, bolam vam. Čekaj. Evo jedan gore. Kod mene. Dobro, ajde. Evo ga, dođi. Kad si? Šta čekaš, ajde na ovu. We are friends forever, my friend, kom. A šta si mi kad si uradio, sad neće da postane više moj ono. Joj, ne nju, ne u ovcu. Jo, vidi jaje.
Evo ga moj posto. Aj pajd, aj pajda sa mnom. Ajde. Idemo kalac, idemo traži kuću. Brate, gdje je kuća? Kuća bi van trebala biti. Vidiš gdje sunce zalazi. Ja, pa evo tamo idemo. Čekaj da probam. Trebali smo napraviti onaj campfire. Joj, pa nemamo ništa, kad se uhvatit će nas ljudi moji, pa šta ćemo sada? Još me plaši tu. Pa moram, brate. Samo motaj, motaj. Trči, trči. Pa šta motaj, brate, pa vidi. Evo, jel na nije ovo kuće našao? Ala šećera, brate, mi smo se izgubili. Šta je ovo? Nismo se izgubili, šut, naćemo mi sad. Ajme, kakva je ovo šumetina, gle ovo! A mi smo prašno došli. Pa uzo dva. Pa neka imam, brate, nek me štijite sad. Pa evo, za mnom ide. Ma džubre moje malo, dođe vamo, dođe vamo. Džubre, dođi. Evo ih, evo ih, evo ih, evo ih, hajde, hajde, pić tamo, bio ovo ljudi, našli smo kuću. Brate, koliko me drago, ne mogu ti opisati. Aj, meni isto napokon, znači, koliki put smo bili, buras, koliko smo mi dana bili na putu, bar jedno, tjedan dana smo bili, znači, na putu. Pa ja, tako nešto. Znači, nakon tjedan dana, ljudi, pronašli smo i piramidu, to možete da provjerite u KC-ovoj epizodi, kako smo sve istraživali, i naravno sad... I grad je ono sjelo nekog, sjelo. Brate, meni fali, a ne fali, jedno ga vidi, jedno kako otrije se za sebe. Ajoj, vidi. Ajoj, odte vam, vidi ovo, a, laša će, a, kaci. Ala, pić vam, pić bangoš, vidi ovo gore što osvijetli, moramo... Trčim. Trebamo mi osvijetliti ovo što dođite više. Dođite vam, ajde, ajde, ulazite vam unutra, ulazite vam unutra. Dođi, ajde ulazi ti džubre jedno malo. Ajde, pić sam spava jedin sa svojim vam, pesakima. Evo, ajde, će stati, ajde, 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 gore, ajde, gore. Joj, vidi, vidi, bolan. Joj, gdje je ovaj drugi? Alo, bolan, dođi. A eto ti ja tamo kod svinja. Ajde vamo, bolan. Evo ga, došao je tu. Evo ga, dođi, vidi, uđi, joj, imamo sad i kućne ljubimce. Gledaj kak su lijepi. Uđi, djubre, to. Uživajte, evo ja ću vam postaviti krevet, pa vi na njima spavajte, igrajte se. Alo, to... gore ti, aj spavat. Ajde, ajde šuti ti, budalo jedna. Evo vam tu vi. Ma šta, bolj, ma šta kažeš? Ma šta kažeš? Joj, moramo im dati imena. Ova će bit Rex, a ona će bit Jackie. Kako ću ih raspoznavat? Ma ovaj je muško, ovaj isto muško, ne, tako ćemo, najlakše, idemo nešto postaviti. Alo ti gore, hoćeš više zaspat tamo sa Lego u krevet, dajde više. Ej, ej, ja me čuješ? Ne mogu te slušati, čujem te. A ja budale uzem zvona, jaj, spavat. A gdje ne mogu spavat? Ajde, laku ti noć ljudi, laku vam noć.